Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Onome ko zna da čeka, sve i dolazi. U večerašnjoj emisiji govorimo o zdravoj domaćoj ishrani, slikarstvu, muzici i kozmetici. Hvala što ste i ove srede sa nama. Bolje je verovati svojim očima nego tuđim rečima. Počinje 189. ritam. Dobrodošli. Drevni recepti dobrih starih majstora. Jednostavnost do savršenstva. Refleksija slikarstva. Muzička fantazija. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Dragi gledaoci, vi gledate emisiju U ritmu Pazove, a vas pozdravlja Ksenija Mijatović. Poštovani gledaoci, lepu sliku sada vidite, zahvaljujući mom i vašem gostu, Miloju Stevanoviću. I ako ste nekada u Beogradu, svratite do Zmajovine 10 i uživat ćete u svemu ovakome nečemu. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Nekada davno, pre 20 godina, vi ste počeli u Čačku svoj biznis, pa ste onda, Bože zdravlja, već 5 godina u Beogradu. Da, pre 20 i nešto godina mi smo u Čačku započeli naš biznis na čitavih 16,5 kvadrata. A onda smo to pomerali stopu po stopu, prinavljali kamen po kamen i napravili smo firmu u kojoj danas radi 120 i nešto ljudi. Ali ono što je posebno interesantno i neuobičajeno za našu firmu, to je da smo za ovih 20 i kusur godina napravili jedan krug naših kooperanata. Dakle, to su uglavnom seoska domaćinstva iz okoline Čačka i iz Dragačeva, koja za nas proizvode najbolje što ova zemlja može da rodi. Da, a ona može da rodi mnogo toga. Tako, dakle, oni imaju poznatog kupca i sve ono što proizvedu u prvoj klasi, u skladu sa našim dogovorom, znaju kome su prodali i znaju kad su naplatili, sad. Dakle, imaju jedini problem na ustima, na ulasku u firmu, na kontroli kvaliteta. Ako kvalitet nije zadovoljavajući, tu im ja ne mogu pomoći. Ali kad tu barijeru preskoče, istog momenta dobijaju dokument sa kojim naplaćuju svoj znoj. Sve je iz dela Čačka i vašeg Dragačeva? Uglavnom iz mog rodnog Dragačeva, iz okoline Čačka i naravno ima i iz drugih krajeva. Ima iz drugih krajeva, ali tamo su preovlađujući. Kaj je meni u pitanju, u Zmajovinoj 10, ovo je samo deo programa, šta sve tamo možemo... Ovo je mali delić slatkog programa. Ako vam kažem, ovdje je moglo stane dve ove mini torte. Inače, moji saradnici, moja supruga i moje čerke pre svega osvojili su preko 900 vrsta torti. Naravno, nemamo svakog dana svih 900 vrsta, ali svakog dana u svim našim radnjama ima 40-50 vrsta samo torti, da ne govorim o pitama, piticama, kolačima raznoraznim i tako dalje. Kada bismo vam ceo naš asortiman izložili, evo pozovite nas kad budete imali veći studio, nama je potrebno svega 18,5 metara da vam prezentiramo ceo naš program. Mi svakog dana proizvodimo negde oko 400 artikala. Od supe i čorbe, preko salata, gotovih jela, specijaliteta od mesa, od ribe, uključujući znači i posni meni, preko pekarskih proizvoda, preko slatkog programa, preko mesarskih proizvoda, jer mi u okviru naše firme i belog mrsa, što kaže naš narod, a to su sir i kajm. Jer mi u okviru naše firme imamo nekoliko proizvodnih linija, pored toga što se bavimo znači prometom, odnosno maloprodajom. Mi imamo znači preradu mesa,
imamo znači poslastičarsku radionicu, imamo pekaru, imamo znači linije za proizvodnju salata, linije za proizvodnju toplih jela i imamo mlekaru, ali ona je da kažem ćerka naše firme. Mi smo pomogli mom sinovcu, dakle bratovom sinu koji je inače radio kod mene u KMN-u i vidjeli smo da je dobra japija i onda smo napravili jednu mlekaru u mojoj rodnoj kući gdje živi moj brat koji je inače poljoprivrednik i on za nas radi dnevno negdje oko 4-4.500 litara mleka i pretvara ih u dva artikla. To su kajmak i sir koji se rade po autohtonoj tehnologiji, dakle onako kako je to radila moja baba Draginja i moja pokojna majka Jula. Kada dođemo u Zmajovinu u Beograd, broj 10, možemo sve da kupimo na 200 grama, sve, na pola kile, na kilo? Sve je na kilogram. Sve je dakle na kilogram. Postoje neki komadi koji se ne mogu deliti. Inače možete kupiti parče torte, a možete kupiti pet torti. Možete kupiti dve sarme, a možete kupiti 10 kila sarme. Sve izdvaja. Sve je na meru. Zato što je to sve prirodno, bez aditiva, bez... Dakle, ono što su ljudi prepoznali i zbog čega su uglavnom redovi u našim radnjama i u Čačku i u Beogradu, to je da, znači, tu nema prevare. Dakle, svi proizvodi su bez konzervansa, bez aditiva, bez surogata, bez hemije, bez prevare. Dakle, radimo onako kako su naši stari spremali za slavu. U literaturi, ogromnoj, znači biblioteci koju ima moja supruga i moje ćerke, između ostalog nalaze se dve raspadnute sveske koje su pisane krasnopisom od strane šefa kuhinje sa dvora Karađorđevića. Nekim srećnim sticajem okolnosti te dve sveske smo dobili od naših prijatelja i naravno njih smo u Čačku izložili u jednoj vitrini, ali fotokopije njihove koristimo između ostalog jeli, u proizvodnji naših jela. Dakle, sve je autohtono, znači sve je autentično i nema prevare. I to su ljudi prepoznali. To je jedan razlog zbog čega mi imamo dnevno negdje oko 4000 mušterija u svim našim radnjama. U Beogradu za 600 minuta imamo negdje oko 1200 ljudi. Bravo, u toku odlično. Dana. A razlog, ako mogu da vam kažem, drugi razlog, osim toga što je to ukusno, što su inputi u našim proizvodima vrhunski. Dakle, najbolje meso koje postoji u ovoj zemlji, najbolji plodovi, voća, povrća itd. A drugi moment je naša poslovna politika. A naša poslovna politika za koju se meni smeju moji prijatelji pa kažu Miloje, pametnije bi bilo da džabe ležiš nego da džabe radiš, to je politika cena. Dakle, u tom kvalitetu vi kod svoje kuće ne možete za te pare napraviti jelo koje možete kupiti u Kajmenu. Kako, čudit ćete se, pa mi ne kupujemo 300 grama mesa za sarmu kao vi kod kuće, mi kupujemo svaki dan, recimo, naravno mi nemamo klanicu, nego preradu mesa, pa dobijamo kompenzirano juneće meso, znači svakog dana dobijamo jednog ili dva bika, svakog dana dobijamo 20-tak cepanih polutki i tako dalje, to je znači na taj način mi postižemo znači povoljniju nabavku od vas individualno. S druge strane, iako su naši troškovi energije stravični, neću da zamaram vaše gledaoce time, ali su oni ipak manji pred činjenicom da smo ugasili 3-4 hiljade šporeta i 3-4 hiljade protočnih bojlera. Tako da u stvari na toj razlici u ceni mi postižemo finansiranje naših zaposlenih radnika, a zadovoljavamo se sa relativno malim profitom. Međutim, ta masa ipak da neki rezultat. Osim toga, sva moja čeljad rade u toj firmi i zato primaju plate. Bravo. Tako da i to neka matematika. Ja. Tako je. Pored toga što ste dobar domaćin, ekonomični ste, prodajete zdravu hranu, vi ste i grešni. Što ste grešni? Grešan Miloje. Prva knjiga koju sam ja napisao, to su moja kazivanja. Iako ja nikad nisam pisao knjige iz komercijalnih razloga, nego prosto to je jedna moja duhovna, da tako kažem, promocija. Dakle, iako se moje knjige nigdje ne prodaju sem u mojim radnjama, pored sarme, gibanice i tako dalje, najveći broj mojih knjiga je doživio po nekoliko izdanja. Ova kazivanja su, četvrto izdanje je već pri kraju i spremamo peto, ovo su kazivanja.
Ova knjiga Tajna bezakonja je za jedno leto, evo ti što su tri da tako kažem izdanja i tako dalje. Najnovija knjiga koja je upravo jutros izašla iz štamparije, ovo Izgubljeno jagnje, mislim da će već je razgrabljeno, da kažem, iako još nije bila izašla iz štamparije, pošto su ljudi otprilike saznali šta je tema i tako. Dakle, iako se moje knjige nigde ne prodaju, osim u mojim radnjama, a zašto grešni? U toj prvoj mojoj knjizi kazivanja, ja sam ispovedio javno svoje grehe mladosti, jer iz mladosti, kada nisam poznavao zakon gospodnji i ona predstavlja između ostalog u jednom svom delu i svojevrsnu moju javnu ispovest. I budući da sam se ispovedio i priznao svoje grehe, uglavnom. I ja sam ih potpisao kao grešni Miloje. A onda se to primilo i sad me više niko drugačiji ne zove. Onda sam ja i sve druge svoje knjige počeo da potpisao, odnosno potpisao kao grešnik. Tri su ostale kući, još pišete, znači pa, očekujemo da, još tri izdanja. Tri su knjige nove pred štampanjem, inače do sad je oštampano 12 mojih knjiga. A tri su, što kaže, Znači, bit će uskoro i 15. Ako Bog da. Sve smo mi ovo lepo rekli, ali najbolje da se gledalci sami uvere, da dođu u Zmajovinu u Beograd broj 10. Neka izvole, bit će nam probaju, zadovoljstvo. Da kažu da su vas gledali kod nas na televiziji i da mogu nešto lepo i da probaju. Da, ja nećete da se uvredite da vas pitam, jer se vaša televizija vidi i do druge ulice ili samo u ovoj. U celom svetu, Miloje, u celom svetu, da. Preko interneta. Hvala što ste bili moji gost, prijatelji naši, da se vas pozdravljaju. Hvala lepo što ste se ovo doreli. Evo probat ćemo to, i slani program. Da se počastite, jeste. Pošto niste imali mjesta, sljedeći put spremite 100 od 18,5 metara. A onda ću ja vama da se revanširam. Evo, ova knjiga, Tajna dedine fioke, je karakteristična po tome što uređivački odbor u ovoj knjizi su moji unuci i profesor dr. Ljuba Protić. A oni su priredili ovu knjigu, to je u stvari jedna ozbiljna dokumentarna knjiga. I evo da za sećanje na ovaj naš susret vam je podarim. Hvala. Bogu hvala. Hvala lepo i sve najbolje. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, odlična kozmetika i to ručno pravljena, Sabi Handmade, Jelena Hajduković, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala vama što ste nas pozvali. Pozdravljamo vašu sestru, ona je također ovdje, vi to zajedno sve lepo ovo pravite. Pa evo da nam malo predstavite vašu firmu, koliko postoji i ovo je samo deo programa. Tako je. Mi smo u principu počele, ovo je sve bilo slučajno, hobi u stvari. Ja sam inače kozmetičar po struci i uvek sam želela, prirodno me uvek privlačilo. Moj prvi probni dezodorans napravila sam za sebe i za prijatelje koji su se oduševili. Ajde, recite mi šta ima u to dezodorans? Evo ga, on je tu. Tako ima muški, ženski? Bio, aha, kao prvi, u stiku, ima stik. Tako je, prvi dobro. Je bio u stiku. Ovo konkretno je lavanda sa ruzmarinom i sa lavandom. Puter, ruzmarin, evo piše ovdje, pčelinji vosak. To je nešto prirodno. Apsolutno prirodno. Samim tim i si razlikujete od ostalih, ili tako? Tako je. Zato što ovdje sve prirodno. Potpuno sve prirodno, bez konzervanca, bez parabena. Mislim, vi kad pogledate etikete određenih firmi, to su mislim, stvari koje ne možete ni da izgovorite. Ovo jednostavno vodimo se jednostavnost. Nama je na prvom mestu bila bitna jednostavnost. A šta mislite, zašto onda kupujemo nešto što nije dobro, ne ovako nešto? Pa zato što na prvom mestu, zato što je dostupno svugde. Ljudi jednostavno nemaju, ovo su većina stvari koje možete i sami da napravite. Ljudi nemaju vremena, nažalost, da se bave tim stvarima. Zato smo mi tu, koji smo spakovali sve to od najkvalitetnijih sastojaka i spakovali u lepu ambalažu. To je još jedna stvar, što većina današnjih potrošača želi prirodno, ali opet mora da izgleda kao da nije. To je vrlo interesantna stvar. Kao što ste rekli, također imamo i dezodorans u spreju.
Ovaj konkretno je grapefruit geranium, osvežava. Moram da naglasim da naši dezodoranci nisu antiperspiranti, što znači da ne sprečavaju znojenje, što nije ni zdravo. Oni su tu da neutrališu neprijatne mirise. Znači, inače bih svim gledaocima takođe preporučila da ne kupuju antiperspirante, to zapušava pore. Nije zdravo jednostavno. Kako ćemo mora znati se... da je to antiperspirant? Piše obično. Piše. Tako, ako je antiperspirant, to će pisati na proizvodu. I to nije dobro. To nije dobro. Da, to definitivno. Prosto morate svom organizmu dozvoliti da obavlja svoje funkcije kako treba. Ajde, dajte nam jedan recept, nešto na brzinu recimo. Što možemo sami da napravimo? Balzam za usne. Pčelinji vosak, shea puter, kakao puter, ako nemate shea puter, dovoljan je kakao puter, to možete u svakoj zdravoj hrani kupiti, ubaciti malo vitamina E, malo nekog biljnog ulja, nerafinisanog naravno, kako bi ih sadržao sve svoje... Kako ćemo to skuvati? Na pari skuvate. Na pari. Tako je. Ako imate stare male bočice od nekog labela, to... ispraznite naravno, taman da se dovoljno stvrdne pčelinji vosak i eto vam... Dobro, što vam je ovo sa kašikom? Ovo su naši peelingsi za telo, imamo ih u 5 različitih aroma. Ovaj konkretno je sa kafom, kafa je inače poznata kao odlična za protiv celulita. Taj što držite, to je sa žutim šećerom i sa vanilom. Bukvalno miriši kao keks, kao kolačić da držite. Također imamo u ponudi i sa algom spirulinom i sa limunom i lavandom i sa malinom. Nažalost, nismo mogli ovde sve da donesemo. A inače, maline su iz porodične organske farme, tako da su maline potpuno organske i prirodne takođe, koje ulaze u naš peeling. Šta ovde još imamo? Imamo balzame za usne, imamo varijantu u klizećim kuticama. I u stiku. Ovo još nisam video, znači može i ovako. Tako je, ručno, da. Ručno, odnosno. Jeste. I sad, naravno, to je potpuno lično kome šta odgovaram. Dobro, ovo su kreme, pretpostavljam. Ovo su puteri za telo. Slobodno otvorite. Imamo takođe 5 različitih aroma. Ta konkretno je kokos. Svi su na bazi shea putera i ulja slatkog badema. Jako se lepo nanose, neguju kožu. Ovaj konkretno je pogodan i za decu, pošto u njemu ima samo shea puter i ulja slatkog badema. Bez boja, bez mirisa. Ili ovo možemo sami da napravimo, to na pari? Može, ali to je već malo komplikovanije. Konkretno ta ima u sebi prirodnu mineralnu boju. Znači, tu boju ne možete... Da napravimo. Da napravite, jeste. Pred nama su praznici. Evo, možemo nešto lepo. Nekome i da poklonimo. Apsolutno. Pre svega, gde možemo da kupimo vaše proizvode? Mi imamo na našem sajtu, imamo naš web shop, a pored toga do kraja, u narednih nekoliko dana ćemo biti i stalna postavka u Mixer House u Beogradu, Karađorđeva 46. Bilo kakva pitanja, slobodno nam se mogu obratiti gledaoci ili preko našeg Facebooka ili preko našeg sajta. Svakako... Sabi Handmade, tako je. Svakako ćemo u narednom... Točnije u prevodu, ručno rađeno. Ručno rađeno. A inače, Sabi na japanskom znači lepota stečena godinama. Što nam preporučujete da probamo, što možda nismo? Ovo je isto zanimljivo od Kamile. Tako je. Ovo je jedina stvar koju mi ne proizvodimo. Kako ste došli na ideju tako nešto? Dobili smo na poklon. Dobili ste na poklon? Dobili smo na poklon jedan sapun, oduševili se. Od kamiljeg mleka. Tako je. Od kamiljeg mleka i od čistog maslinovog ulja. I bili smo bukvalno fascinirani. Vi kada operete lice običnim sapunom, zateže, imate taj osjećaj prosto da odmah morate da nanesete kremu, dok ovo je bilo totalno suprotno. Toliko neguje i mi smo odlučili da i na našem tržištu pružimo ljudima priliku da probaju taj sapun, samim tim smo i uvezli sapun. Kakve su cene obzirom da... Znači, pominjemo Kamile, to znači tako daleko. Je, da. Pa znate kako, za sada 590 dinara je sapun i najverovatnije... Ovo pakovanje, ili tako? Tako je. Imaju 8 različitih aroma za stanje kože, ima i za decu bez mirisa. Inače, mi smo pripremili sada za naše kupce pred praznike idealne slatke poklon paketiće gde imaju da izaberu od ljubitelja čokolade, ljubitelja lavande
do toga da mogu i da naprave svoj paketić po svojim željama. Je li vi jasno nešto novo možda pripremate, je li u planu neki novi proizvod? Razmišljamo o tome da napravimo losion za telo, ali to je još u rad, to ćemo još videti definitivno. Ovde je većinom za žene, ali mogu i muškarci da... Imamo mi našu mušku kolekciju. Evo konkretno ovde imamo aftershave koji je za idealan za osetljivu kožu, pogotovo muškarci koji čija koža je iziritirana posle brijanja, a isto tako je toliko blag da može da se koristi i kao krema za lice za muškarce. Pored toga imamo i kremu za ruke za muškarce na bazi eukaliptusa, dezodorance, balzame za usne takođe. Evo ga ovde isto za muškarce. Vrlo je bitno, znači da je sve prirodno. Apsolutno. Od prirodnih materijala. I rekli smo da je radionica u Deliblatskoj peščari. Tako je. Okružena prirodom, okružena jezerima. Borovima, jezerima, biljem. Jednostavno, to je nešto u čemu obe uživamo. I to je samo jedan delić i prirode i ljubavi prema prirodi koju smo nas dve pokušale da prosto prenesemo široj javnosti. Evo vi kao kozmetičar da damo neki savjet gledalcima. Lice treba da je oprano sapunom. Tako je. Ne ili treba neka nekom... skupa kozmetika, dovoljno je. Jednostavnost. Jednostavnost, definitivno jednostavnost. Što manje, to više, to je bolje za kožu. Kada natrpate kožu proizvodima, koža ne može da diše, samim tim se još dodatno bori da bi održala svoj zdravi i mladalački izgled. Jelena, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala gledalcima savjetujemo da posjetite vašu Facebook stranicu. Da vas nešto pitaju, rado ćete odgovoriti. Tako je. I ako možda pitaju za neki recept, da saznamo, pa da nešto možemo malo kući Absolutno. Da napravimo. Ako ne, sve možemo to da poručimo. Tako je. Hvala lepo i pozdravite Jasnu. Hvala vam. Najbolje. Hvala. Ja sam Miša Todorović, diplomirani gastronom. Dajte prednost biljnoj ishrani i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovane gledalci, u narednim minutima o slikarstvu. Mirina Đošić, moja i vaša gošća iz Beograda, slikarka, dobro mi došli. Bolje vas našla. Imate jednu zanimljivu školu u Beogradu, je li tako? Tako je. I sada kada bih ja htela da budem slikar, ja mogu da se prijavim i da dođem. Pa sad, ako nemam baš neka predznanja o slikarstvu, naučit ću ili neću naučiti? Pa, apsolutno, ukoliko želite da se bavite slikanjem, možete da dođete kod nas u Pero Art Center, u našu školu slikanja. Pored slikanja imamo ikonopis, dizajn izradu nakita, slikanje na svili, dekupaž, ne znam, gomilu različitih radionica, kao i radionice za decu i za mlade. Pored toga što biste naučili da slikate kao apsolutni početnik, zato što kod nas nije potrebno imati nikakva predznanja o slikanju, znači potrebno je da imate samo želju i volju, dođete, upišete se kod nas i mi krenemo od samih osnova i vi uspete da napravite sliku, ikonu ili već šta, za koji kurs se budete prijavili. Koliko je potrebno da savladamo neke osnovne tehnike slikanja, da naučimo nešto novo? Pa sve zavisi od osobe, znači nekom je potrebno, sad ne može to tako baš koliko je potrebno da se savladaju osnove. Mislim, slikanje se uči celoga života. Ja i koliko sam studirala i sve ostalo, pa i sada na određenoj slici naučim nešto novo. Tako da određene osnovne stvari, kao što je, na primjer, prenošenje crteža, podslikavanje, kompozicija, mogu da se nauče, odnosno uče se na prvim slikama. Međutim, ne postoji vremensko ograničenje, to je ono što je sa slikanjem malo nezgodno da kažem, čije ne mogu da vam kažem da vam je potrebno na primjer mjesec dana da biste naučili nešto ili godinu dana. Naravno, posle godinu dana značite mnogo više nego posle mjesec dana, ali u svakom slučaju vremenski okvir nije toliko obavezujući. Nije samo u pitanju da se nešto nauči, nego i druženje u pitanju. Apsolutno, kod nas je atmosfera fantastična i mogu da kažem da veliki broj ljudi, pored toga što dolazi da bi naučili da slikaju i da bi odneli kući neku lepu sliku koju će okačiti na zid ili pokloniti je nekom, mislim, većina naših đaka, polaznika, da kažem, poklanja slike prijateljima, ali su sami stekli prijatelje na našim radionicama, tako da se oni sada međusobno druže, slave rođendane i tako imamo prosto ovako lepu atmosferu na času na kojem stvarno mogu da budem ponosna. Pored toga što se slika, tu se i uživa
ne znam, pije kafa, jede, gricka. Postoji neka starostna granica ili je to? Ne, apsolutno ne postoji starostna granica. Mislim, mi smo kategorizovali, da kažem, naše radionice. Imate za slikanje za odrasle, imate za, kao što rekoh, kreativne radionice za decu, kao i slikanje za mlade. Međutim, što se tiče radionica za odrasle, apsolutno ne postoji nikakva starostna granica. Bilo da imate, ne znam, 20 godina ili 50, 60, 70, a imam stvarno polaznika različitih starosnih uzrasta, doba, možete apsolutno da dođete i da se upišete, da uživate u slikanju. Imali ste 17 samostalnih izložbi. Kako birate slike kada treba da organizujete neku samostalnu izložbu? Pa ovako, da, imala sam 17 samostalnih izložbi, ali pre svega ove kataloge koje smo doneli jesu katalozi iz zapravo moje doktorske izložbe, pošto sam doktorirala ove godine na Fakultetu likovnih umetnosti u klasi profesorke Anđelke Bojović i samim tim sam imala, da kažem, određenu temu kojom sam se bavila i kojom ću se baviti, da kažem, u narednom periodu uz neke određene izmene, ali upravo tako i biram slike. Zapravo, uglavnom se bavim refleksijom, fenomenom refleksije u šire shvaćenom značenju, tako da ovde možete videti slike u kojima se nešto, da kažem, ogleda, uglavnom u naočarima za sunce ili u očima. Ovde možete videti da dosta ima slika gde su naočare prisutne. Jeste, baš to je jedna refleksija uopšte. Znači, postoji ideja da se bavim temom ogledala u narednom periodu, koja je opet kao konkretna, da kažem, refleksija. A sliku koju sam donela zapravo je napravio jedan od mojih učenika. Ovo je ulje na kartonu, mada đaci uglavnom, pa početnici, rade akril, dok ja na svojim slikama se bavim kombinovanim tehnikama, kolažom, ali i najčešće uljem na platnu i različitim nekim materijalima za koje smatram da su dobri da bi napravila dobru sliku. Učestvovali ste i na kolonijama. Jesam. Gde se druže umetnici na kolonijama? Pa ja nisam, moram da kažem, nisam toliko posećivala kolonije. Poslednja kolonija na kojoj sam bila jeste jedna fantastična kolonija na reci Plivi sa fantastičnim selektorom. I zaista sam na toj koloniji uživala zato što je priroda bila divna. Mi kao učesnici kolonije smo maženi, paženi, mogu da kažem. Tako da veliki broj kolonija je stvarno fantastično mesto za druženje umetnika, pogotovo umetnika različitih starosnih, odnosno različitih generacija, zato što ja mogu da kažem da sam ja bila tamo jedna od najmlađih ili možda čak i najmlađa umetnica, dok je najstariji, da kažem, umetnik imao skoro 80 godina. Tako da je ta vremenska, da kažem, razlika veoma i zanimljiva i za mene, pretpostavljam i za starije umetnike od mene, zato što jedni od drugih možemo dosta toga da naučimo. Ja od njih definitivno, a oni od mene verovatno da se približe nama, mladima, i da vide kako možda sada neke stvari funkcionišu. Pozdravljamo sve vaše sadašnje učenike, pozivamo buduće da se jave ukoliko žele lepo da se druže, nešto lepo da nauče kada je uopšte umetnost u pitanju. Eto, Slavicu recimo pozdravljamo, ona je bila moja gošća, izuzetno je talentovana i njena koleginica. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Svi koji žele da nauče nešto lepo kada je umetnost u pitanju, mogu da posete vašu Facebook stranicu i Facebook stranicu. Mogu moju Facebook stranicu, ali pre svega Facebook stranicu Pero Art Centra, kao i naš sajt. Tako da izvolite, dobrodošli ste, pozovite nas za sve što vas zanima. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Sanja Papić, a vi gledate emisiju U ritmu grada. Ako tražiš nekoga, nekoga za šetanje, onda ja sam čovjek za tebe. Imam 7
milja duge korake, lake kao oblake. Ako tražiš nekoga, nekoga za plakanje, onda ja sam rame za tebe. Uzmi me, to je sudbina. Ima žena koje zaključaju srce poput dragog kamena. Uzmi me, to je sudbina. Ima žena koje zaključaju srce poput dragog kamena. Davor Lazić, jedan od predstavnika Rapsodije, benda. Dobro mi došao. Hvala Branko na pozivu. Mi se, koliko ja znam, vidimo drugi put. I nadam se, u stvari ne vidim na razlog zašto se ne bi vidjeli i dalje. I treći put. I treći, četvrti, dobro. Pet. Šest članova benda. Ovo je pet, ali tako, ti si šesti ili... Ja sam šesti, da. Ovo je, zaista radi se o bendu koji u okviru TD Music grupacije, uz najpopularniji novosadski bend, sada to možemo sa sigurnošću da kažemo, jel, uz talasnu dužinu, želi da negde uspe u bavljenju muzikom. Počet ćemo na taj način što ćemo, eto, uveličavati proslave, slavlja, svadbe i svi zainteresovani znaće o čemu se radi kada još malo krenemo onim trasiranim već putem kojim ide talasna dužina. Kad smo kod talasne dužine, nama pesme koje... Pa, ovo je... Znači, ovo je... da se malo i pohvalimo, zašto ne? Zašto da ne? Pa, prošli put kad sam bio kod tebe, najavio sam neku mogućnost saradnje sa jednim bendom iz Novog Sada, baš ovim rečima, sećam se da sam rekao. Eto, ta saradnja se ostvarila, čekali smo nekoliko mjeseci, isplatilo se, zaista se radi o jednoj predivnoj pesmi. Evo, zainteresovani mogu da je poslušaju na YouTube-u, zove se Zari posle tebe i uživaće tu ta neka 3,5 do 4 minute. Evo.
Rapsodija band, imate pevačicu, pevača. Rapsodija band, evo ja ću sad da ih predstavim po imenima. Obzirom da se zovemo po nadimcima, bit će mi možda malo... Naime... Pa dobro možemo. Da, za klavijaturama je Marko Mitrović, za bubnjevima je Miloš Anđelić, eto zovemo ga Rene. Pa, pevač je Stefan Šobat, na basu je Žarko Vučan. Najlepši član našeg benda Rapsodija je Selena Družić i eto moja malenkost koja će sviranjem gitare pokušati da doprinese da to sve zvuči kako treba. Ako ne znamo gde ćemo za Novu godinu... Za Novu godinu... Zna se gde odmah, ćemo za... Odmah ćete da dobijete informaciju gde ćete. Ako ne znate, to je Pub Dva Psa u Zmajovinoj u Novom Sadu. Svi tvoji gledalci su dobro došli da... 25 evra sasvim pristojna cena. To je sasvim cena. Pristojno. Da. Gde možemo još da vas gledamo, slušamo? Pa bit ćemo... Posvećeno veselja ili tako? Sve ćemo da se, znači, bit će ažurirana, dakle, stranica na Facebooku. Znači, ko želi da bude obavešteno o takvim informacijama, neka lajkuje Rapsodija Band na Facebooku i bit će sve blagovremeno, znači, objavljeno tamo. Sve se peva, sve se svira. Sve se peva, da. Pop, rock, strano, domaće, folk. To je nešto, znači, jedino po čemu ćemo se razlikovati od svega jeste novi način, možda energije koju, nova energija neku koju ćemo dati. Ali uglavnom to je repertoar koji je poznat među bendovima, dakle u tom svetu muzičara ima jedan već ustaljeni repertoar koji se svira. I naravno ispunjavanje zahteva mladenaca je svakako prioritet, svako bi trebalo benda da bude. Rapsodija će se sigurno potruditi da izađe svima u susret i da budemo zadovoljni svi. A prvi pravi, dobar povod za to jeste da vi nama uveličate vašim prisustvom Novu godinu, mi vama našom atmosferom i da to bude početak jednog jako, jako dobrog druženja za 2016. Mnogo je bendova, zaista je mnogo. Mnogo je. Mnogo je bendova, eto čuli smo po čemu se Rapsodija. Pa ja mislim, Rapsodija će se u nekom doglednom veru, ako znači pričamo o nekim dalekim ciljevima, Rapsodija bi, mislim da u Rapsodiji već čuče neki autori koji bi mogli da se ostvare u nekom narednom periodu, pa eto, izdvojit ćemo se, jeli, i po nekim autorskim pesmama jednog dana. Zašto? Eto, čuli smo da si pisao za Jesam, Talas pisao dužinu, za Talas dužinu, a za Rapsodiju jeste nešto za Rapsodiju ću još draže da piše, naravno. Kažem, znači, ajde da krenemo sad ovim putem koji je već momci iz benda Talas dužina zaista nesebično dele sa nama iskustvo svoje koji su već stekli već godinama svirajući. Obzirom da smo mlad bend, jel, po stažu, jel, jako nam koriste sve njihove informacije i bukvalno ono, znači, prepreke sa kojima su oni se susretali, mi ih nekako prenose iskustvo na mlađe kolege i mlađe bend. Da, u svakom slučaju. Dobro, ima vas Novi Sad, Ruma. Ima Novi Sad, Ruma, Bačka Palanka, pa em što smo sa svih strana, em što smo i različitih dobi po godinama, jeli. Tako da je to bend mladosti i iskustva nekako. I svi imaju iskustva već radnog, da kažem, svi su već nastupali, što jako doprinosi da ova priča samo brže ide, zato što iskustvo je zaista nešto što se stiče i vremenom, a mnogo je korisno. Evo, kad se sad ovako okupi 6 novih ljudi. Dobro, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala. Prijatelji na naše emisije te pozdravljaju. Pozdravim i sve članove benda. Pa bit će prilike da se jednom svi okupimo. Naravno, pa bit će prilike. Pa da svi zajedno uživamo. Uživat ćemo sigurno. Benda. Da, ja samo želim da znači, evo i tebi i tvojim saradnicima i tvojim gledalcima čestitam novu 2016. godinu, možda je malo rano. Ne znam kako to ide sa željama, da li je... Ispunit ćemo ti želju. Samo znači da se bar delić toga što ste zamislili ispuni i do godine se vidimo, verovatno. Hvala lepo. Hvala tebi. Thank you.
kad me neka žena podsjeti na tebe, dugo ne mogu da pobegnem od sebe. Najbolje bi bilo da me nisi ni volela. Brodovi su moji duboko u moru, čujem te u skoro svakom razgovoru. Najbolje bi bilo da me nisi ni volela. Ma da me nisi toliko shvatila, otišla bi i ne bi patila. Da me nisi toliko shvatila, bio bi srećni. Ma da mi nisi toliko značila, ova noć bi bila drugačija. Da mi nisi toliko značila, bio bi srećni. Napravljen sam od samoće, znam čudna sam nevolja, koja dođe i ode kad hoće, a ti si čekati umjela. I neka pjesma sama poteče, nježna i divlja u isti mah. Haljinu skini, ugasi svijeće, sa usana mi odnesi dah. Ne dam da ovaj osjećaj ode, negdje u meni tvoj je znak. I plamen vatre i kap vode, ti si svjetlo, sve je mrak. Ne dam da ovaj osjećaj ode, negdje u meni tvoj je znak. I plamen vatre kap vode, ti si svjetlo, sve mrak. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Sanjajte kao da ćete živjeti večno, a živite kao da ćete danas umreti. Izbor je na vama. Još jedno druženje polako privodimo kraju. Gledamo se 23. decembra u 18 časova. Retko se nalazi ono što je pravo, a još ređe se ceni. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Gledamo se za 7 dana. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.